Taj dan niko od nas, od familije, niko neće da zaboravi. Moj brat Dušan je tada imao 14 godina. Baš se tako potrefilo da je radio sve ono što je najviše voleo. Znači, igrao je fudbal, igrao je košarku, išao je na pecanje. Krenuo je po soke, više se nije ni vratio. Na mestu na kojem je Dušan ubijen, u Beogradskoj ulici, Unija Roma Srbije je 2007. postavila spomen ploču. Danas su tamo bili predstavnik grada Beograda, odbornici Zeleno-levog fronta i predsednik foruma Roma Srbije. U tim suludim 90. godinama, kad je mržnja bila nešto što je bila kažem, svakodnevnica, nažalost i deca su stradali. To nas podseća da anticiganizam nije samo fenomen, nego da se on stvarno događa ne samo u Srbiji, već i čitavoj Evropi. Nažalost, ova tragedija nije pogodila samo romsku zajednicu, već je pogodila čitavo društvo. I na kraju želeo bih samo kažem još jednu činjenicu. Dušan Jovanović je takođe bio đak osnovne škole Vladislav Ribnikar. Dušan Jovanović zaslužuje da dobije ulicu u Beogradu, zaslužuje da takođe da mu se posveti određena pažnja kako bi se ovakvi nemili događaji nikad ne bi ponovili i kako deca u ovom gradu, u ovoj državi i u ovom regionu nikad ne budu više žrtve. Organizacija A11 je pre nekoliko dana ponovila svoju inicijativu da Park Mitićeva rupa na Slaviji promeni ime u Park Dušana Jovanovića. Inicijativu su podržali Dušanovo odeljenje iz osnovne škole, poverenica za zaštitu ravnopravnosti i Dušanova sestra, koja je svojevremeno govorila za Insajderov dokumentarni film Mržnja. Majka je više bila na psihijatriji nego kući što je bila. Otac je dobio infarkt. Bio je teško bolestan, ali su i dalje nastavljali da rade, da se bore. Dobila sam sestru posle 3 godine. Mislili smo da će to i majki i ocu da pomogne na neki način da nastave svoje živote. Međutim, kad mi je sestra imala 15 godina, majka mi se obesila. Nije mogla da izdrži više. Godinu dana posle majkine smrti, otac mi je preminuo isto. Duška je postala staratelj mlađe sestre Kristine. Žive u Švedskoj. Dušan Jovanović danas bi imao 40 godina.